Nalazimo se jedno 300 km od Beograda. Jedna visoka planina. Malo ćemo probati ovdje da radimo. Moramo i malo da se pazimo, jer je malo drugačija planina nego na kojima smo do sada radili. Ne smemo malo da ulazimo u ove duboke trave i to. Verovatno ima i po koja zmija i tako. Probat ćemo malo ove čistije delove gdje nema mnogo vegetacije. Pa čisto malo da tačnemo, eto da probamo. Možda budemo imali sreće, možda naiđemo na neki teren. U principu, ovo bi trebao da bude teren, putevi Nemanjića nekadašnji. E sad, ogromno je ovo prostranstvo, tako da treba vreme i vreme naći to. Nama je to nepoznato, mi smo ovdje na ovom terenu totalni outsideri, tako reći turisti. Ali probat ćemo. Veran Gold Mask Cat je tu, sa mojom vernom lopatom, pa pićemo polako. Inače, evo ga ovdje put, 4-5 km smo išli ovim putem, pa onda tek ide asfalt. Rećemo. To je to. Metal Detecting Srbija Zemun. Metal Detecting Srbija Zemun. 300 km od Beograda. Jedan nalaz. Srebro. Vidjet ćemo isto šta je kad se očisti. Ali, lep srebrenjak. Evo ga. Evo ga, imamo jedan nalaz. U pitanju je srebrenjak. Evo ga, bio je tu tipa dubina 10 cm. Rekao bi da je u pitanju turska akča. Evo. Ovdje je bilo dosta turaka, jeste, ja mislim akča u pitanju. Bilo dosta turaka, ali bilo je dosta i Srba. U pitanju je turska akča koju smo našli mnogo, mnogo daleko od ljudi. Čak negdje nismo mogli ni da hodamo. A ušli smo i u roaming. Tako da to je to. Pričimo dalje. Evo, imamo još jedan nalaz. Mislim da je neka kovanica. Ja mislim da je ovo Austrijanac neki, Austro-Ugarska neka, tako nešto. Tu je bio. Velika vegetacija. Radimo koliko možemo i pratimo put, to nam je najbitnije. Pa da vidimo dalje šta ćemo, kako. Spremamo se za bolje ono vreme, što se kaže. Kad evo, je ne bude ovako. Još jedan nalaz. Mnogo. Bio je plitko, bukvalno na samoj površini. Rekao bi da je neka... Da, da. Bronza. Očistit ćemo. Ali mislim da je ono što se kod nas u grupi vrti. Samo što je pronađeno na čudno mjesto. To je to, pićimo dalje. Evo ga, imamo jedan nalaz. Dalje sekira. Ili neka ratna sekira.
To ćemo pitamo naše drugare koji se to bolje razumeju. Na običnu sekiru mi malo ne liči. Više mi liči na ratnu sekiru neku. Ima tu čudan oblik, ovako. Nije mi baš na običnu i bila je onako dosta duboko. Dosta duboko. Da ćemo da pičimo dalje. Otežano mi radi. Ne nalaze. Velika trava, ali lep srebrenjak. Šteta probušen. Šteta probušen, ali šta je tu je. Neki kažu da je talir, negde i piše da je talir, neki kažu ne. U pitanju je Karlo VI, kralj Ugarske, kralj Češke. Bio je do 1711. godine kralj, do njegove smrti. Kovanica ova je konkretno iz 1736. Da, evo, 1736. Lep srebrenjak. Pronađen na jako čudnom mestu. Mnogi su me pitali šta on traži tamo, ne znam ja šta je tražio tamo, ali tamo je pronađen. Posle njega imamo jedan isto jako interesantan nalaz. Borbena sekira ili ratna sekira, otprilike period 6. i 7. vek, seobe naroda. Ovaj model je korišćen onako poprilično dugo i koristili su ga razni narodi, ali pretpostavljam mesto na kom sam ga pronašao, rekao bi da je sekira naša, da su je koristili Srbi. Sad to ne mogu da tvrdim, jer stvarno su je koristili mnogi narodi. Super sekira, ono kad se mi izvadi, odmah sam vidio da je neka ratna sekira. Probat ćemo da je nekako očistimo, da je spasemo, jer stvarno zaslužuje spasenje. Vidite kako je to urađena prava, ono ratna, borbena sekirica. Nije bilo baš ni poprilično plitko, onako malo smo kopali više. I ovde isto imamo, blizu te sekire smo našli, ovo je rimski, kako to neki zovu, S kopča. Nije očišćena, samo je proprana i neki kažu da su u pitanju dve glave zmije, neki kažu da su u pitanju sad razne priče kolaju, ali u pitanju je kako god rimski predmet koji je isto pronađen blizu sekire i otprilike to je taj period gore dole koji vek. Interesantno je to mesto gde sam bio, tu sam pronašao na primer još i evo jedan tursku jednu akču. Vidi se da je korišćena, da je baš prolazila iz ruke u ruku. Ona je bila tu ne baš u neposrednoj blizini, ali tu je bila. Tako da taj deo, to mesto gde smo bili, ono baš ima istorije razne. Znači to je ono baš mešano od svega i svačega bili smo tamo, da kažemo, kao gosti. Teren nam nije bio baš poznat, a teren je i poprilično, mogu reći, onako opasan. Ozbiljna priroda, mi nismo navikli da radimo baš po takvoj šumi i takvim terenima, pa smo morali da budemo malo prezniji. Ima tu i zmija i velika je visina i svačega. Ima dosta jaka vegetacija, malo smo otišli u lošem periodu kad je baš vegetacija.